nosila zato što... A prva si rekla glupačo, ne da operem. 5 dana si ga nosila. Alo, ja sam ga nosila jedan dan. Ja sam ti rekla da je prljavo jer je isprljan. Operi ga. Nema potrebe, neću ga nositi. Pa nemaš potrebe, ali ne pereš ni gače. U pravu si, da. Da. Da, da, pa sigurno ću tvoje da nosim pa da dobijem bolest neku. Ne, hvala lepo. Ne, za razliku od tebe ja stavljam dnevni uložak prljavu. Zivaj u kući da si kurva, aj čuti. Bolje čuti, veri mi. Mama, pija mnogo, devojka si istripovala, baš istripovala. Smeje se, bre, cijela kuća, ti ulaziš u raspravu. Pa šta onda ulaziš u raspravu? Cijela kuća, ne bi se 4 mjeseca narod smeje na to da glupači. Ne vredi. 4 mjeseca ti se narod smeje. Ti pričaš nešto za Lunu Đonani koja ima ime. A ko priča za Lunu Đogani? Šta pričaš ti? Šta ja pričam za Lunu Đogani, jer ona je za mene primer, djevojka. Primer. Evo, viš glupak. Tako je prljavušo. A znam da kao priđe njeno, gledi mene dok ti tako igram, dok ti tako igram, baš mene ne briga. Ja tu pesmu volim. Jebi ga, ljubavi, znaš. Ali ja tu pesmu volim. Slušaj, ja mogu da cenim tvoju karijeru, ali tebe kao čoveka ne moram da cenim. Da, da, da. Ja ne moram da te cenim kao čovek. Ej, iš, iš, ej, ej. Operi ga će, sa 4 mjeseca dušo. Prljava glupača, bre, gledaj kakva je. Pogledaj jastučicu prljavušu. Pogledaj jastučicu tvoje djevojice. Znaš šta je najbitnije od svega? Evo, pogledaj prljava. Što Viktorija dođe, što Viktorija dođe na savjet. U pižami, u pižami. Pogledaj. Pogledaj kosu, masnu. Masnu kosu. Plati, bre, ruka me boli. Nema me prljava, što sam se digla sada. Što sam se digla, tako što ne imamo, nema da čeva. Jebo te čaca. Nema na čemu. Da, da. A i Vuk mob isto. Nema. Pipe, reci mi, neću da mogu ja peri postelje. Hoću da me udari. Po meni.